Kupališna sezona na bazenima Dudova šuma počela je danas. Cene ulaznica ostale su nepromenjene. Za decu do 5 godina se ne naplaćuje ulaz. Za decu od 5 do 10 ulaznica košta 150 dinara, za odrasle 250, dok je mesečna karta 3000 dinara. Novina je da je za sve penzionere koji imaju penzionersku karticu ulaz besplatan. Kao i svake godine, voda u bazenu je promenjena, a temperatura trenutno iznosi nešto više od 25 stepeni. Po rečima direktorke javnog komunalnog preduzeća Stadion Tamare Dimitrijoski, voda se redovno tretira i bakteriološki je ispravna, a Zavod za javno zdravlje obavlja kontrolnu ispravnosti vode na nedeljnom nivou. Mi smo se trudili da shodno našim mogućnostima uredimo kompletan bazenski kompleks, kao i svake godine ispraznili smo olimpijski bazen. 31. maja je skinut balon sa olimpijskog bazena. U ovoj velikoj akciji učestvovalo je više od 80 ljudi. Tu su učestvovali ne samo zaposleni javno-komunalnog preduzeća, nego i sportisti raznih sportskih klubova, članovi raznih udruženja, čak i vojska. Svi ljudi koji vole ovaj objekat i ovim putem želim da im se zahvalim. Stvarno su odradili veliki posao. Mi smo posle toga krenuli sa sređivanjem kompletnog prostora, ofarbali smo korito olimpijskog bazena, sredili smo male bazene, ofarbali smo tribine, ofarbali smo plato oko olimpijskog bazena, naravno smo popunili svežom vodom olimpijski bazen i ono što se i vidi, voda je kristalno čista. Olimpijski bazen ove godine puni tačno 50 godina otkad je izgrađen, a kako je vodovodna instalacija korodirala, plan je da se obnovi, za šta je deo novca obezbeđen ove godine, navode iz lokalne samouprave. Predviđa se rekonstrukcija vodovodne instalacije u okviru olimpijskog bazena, što će početi ove godine i završit će se naredne godine. Govorimo o investiciji u visini od 11,5 miliona dinara. Ove godine smo obezbedili sredstva u visini od 5 miliona dinara i naredne godine ćemo dodati još 6,5 miliona dinara. Bazen će biti otvoren za građane ponedeljkom od 12 do 18 časova, od utorka do petka od 6 do 7.30 i od 11 do 18 časova, subotom i nedeljom od 6 do 7.30 i od 11 do 19 časova.